Nakon doline Timoka, gde je ima u manjim količinama, berba višanja narednog vikenda počeće i u drugim krajevima Knjaževačke opštine, kažu u udruženju voćara opštine Knjaževac. Cena je sa današnjim danom negde oko 100 dinara sa tendencijom uvećanja, tako da mislim kad se bude berba zahuktala da će otprilike i cena da raste, koliko će to biti, to ćemo videti. Udruženje je dogovorilo i cenu berbe za berače. Udruženje voćara je donelo odluku da ove godine cena beraču bude 12 dinara. Gde je retko, neka se dogovaraju sa onim, neka rade od nadnicu. Jer gde je puno, danas i ja volio da zaradim 4000. Jer berač, kvalitetan berač koji je došao da zaradi, ako ubere 300 kg, on je uzeo 3600 dinara. To danas nije mala cena. Najveće količine ovog voća od članova udruženja otkupiće preduzeće Eco Food iz Kuršumlije. Kupac selekcijom do koga smo došli, to je Eco Food iz Kuršumlije, koji praktično ima sve šta treba za kampanju. Ima preradne kapacitete, treba mu mnogo robe, a svima koji dođu ovde, svima treba mnogo, a ima je malo. Preovladalo je to što ima i svoju špediciju, ima solo kamione, ima šlepere, znači sa solo kamionom dolazi na licu mesta, dotera ambalažu, na licu mesta spremanje i da prizna kilažu kako meri gazda beraču i da preuzme robu sa plantaže i sa džakom para da mu odmah isplati. Procenjuje se da će prinos biti manji za oko 200 vagona, a to posebno važi za atare sela Skrobnice i Beli Potok, gde je grad uništio voćnjake. Članovi Knjaževačkog udruženja voćara ovog leta prodaće oko 60 vagona najkvalitetnije višnje.